Kažu da je Kriva čaršija srce Svilajnca, a eto vi ste ovdje odrasli. Pa da čujemo neke kratke biografske podatke od vas. Kako je izgledalo odrastati u Krivoj čaršiji u Svilajncu, kako ste se školovali, odlazak i povratak? Pa da, ovdje je zaista bilo jako lijepo odrastati, zato što je Svilajnac sam po sebi, zbog toga što je mali gradić, daje onako jednu ušuškanost, svi se znaju i kao dete sam se stvarno osjećala jako bezbedno ovdje. Evo baš ovdje na trgu smo se moji drugari i ja igrali svakodnevno, nalazili i stvarno nam je bilo uživanje. Osnovnu školu sam završila ovdje i također jedan dio moj period odrastanja. Jako mi je značilo to što, baš zato što se svi poznajemo, uvek si nekako u profesorima video ljude kojima uvek možeš da se obratiš i za pomoć i da popričaš ako ti je potrebno. Znači, za sve smo nekako bili tu. A kasnije sam u srednju školu završila u Kragujevcu, tako da taj period nisam bila ovdje u konstantnom, znači stalno tu. Ali svaki vikend kad god je bilo prilike dolazila sam. Studiranje u Kragujevcu nakon srednje škole, pretpostavljam, tako? Da, studirala sam, odmah nakon srednje škole sam upisala i studije medicine, tako da kad god je bilo prilike koristila sam da ovdje dođem i napunim se onako jednom pozitivnom energijom koja će da mi da prosto snage da to što pre privedem kraju prosto te studije i da učim sa puno elana i da mi prosto ta odvojenost manje teško padne. Nakon toga sam se vratila u Svilajnac. Ovdje sam započela stažiranje nakon završenih studija, kasnije i volontiranje i nakon toga je došla je prilika da se zaposlim i da počnem da radim u domu zdravlja. Kada ste konkretno doneli odluku da se vratite? Ili je ta odluka bila u vama i pre odlaska odavde? Pa istina da je jeste i ranije bila u meni negde. Ja sam zaista neko ko stvarno voli Svilajnac i baš ga duboko osjećam kao neko moje mesto, da kažem. Što zaista nije bilo tako sa gradovima gdje sam završila srednju školu i gdje sam studirala. Lepo je bilo tamo, ali sam najviše voljela da dođem kući. Prednosti su te zato što ima više opcija za školovanje, kao na primjer fakulteti, više škole, što trenutno nema u Svilajncu, jer nadam se da će uskoro to da bude u Svilajncu. Pa su samim tim to neke prednosti, zato svi mi odlazimo u veće gradove. Upoznavanje novih ljudi također, promjena sredine, u ovim godinama to i prija i treba malo da se proba. A mane su te što jednostavno to je drugi grad, nije Svilajnac, gdje sam odrastao, gdje smo mi svi odrasli i gdje smo se nekako navikli. Trenutno s ove tačke gledišta ne bih želeo da živim u inostranstvu, jer mislim da je ovdje dobro za život ako se trudiš, ako radiš. A možda bi u inostranstvu mogao da budem samo turistički, trenutno, da, s ove tačke gledišta. A prednosti su te što upoznavanje drugih kultura, drugih ljudi, također prođe se malo, promeni se država. A mane su što si stranac u tuđoj državi, nisi na svojoj zemlji, nisi sa svojim narodom, ne govoriš svojim jezikom, ne pišeš svojim pismom, tako da to su mane. Prednosti su te što je grad miran, što smo svi se znamo,
svako bi svakom pomogao i sviđa mi se Svilajnac zato što je baš sređen i grad je baš usklađen kako treba da bude. Možda je to mana što fali zato što i mi odlazimo iz ovog grada, a to je to neko više školovanje, neki viši stepen školovanja, da li je to fakultet, viša škola. Jer da bi privukli ljude, to jest decu, ili da bi mi ostali, možda to baš treba. Po mom mišljenju, sama činjenica da se otvori radno mesto u struci koju želiš u tvom gradu je dovoljna satisfakcija da se vratiš u grad, jer nigde nije lepše nego kod kuće kad radiš. Milena, znamo da se Fakultet medicinskih nauka vremenski dugo studira. Eto, da se vratimo na te vaše početke. Kako je bilo biti student ovde, kako su izgledali ti studentski dani i kako je teklo vaše školovanje uopšte? Pa ovako, ja sam fakultet upisala 2012. godine i završila ga u roku za 6 godina. 2018. sam diplomirala sa, mogu da se pohvalim, visokim prosekom. Pa što da vam kažem, bilo je jako uzbudljivo. Obzirom da kad uđeš osjećaš se kao neko malo napušteno pile koje nije sigurno da li je na pravo mesto došlo, a na kraju kad izađeš baš onako, da ne kažem, očvrsnut, apsolutno i spreman na svašta u životu. Prosto svašta vidiš pa nekako... Naravno, medicinska struka nekako i podrazumeva te, da kažemo, tvrde situacije u životu, razne probleme. Vi ste toga bili svesni kad ste upisivali to? Apsolutno, ali svaki put kad pomislim da je teško, ja se samo setim koliko se dobro i lepo i koliko je dobar osjećaj zapravo onaj koji imam kad pomognem pacijentu i kad uspem na bilo koji način da mu olakšam ili bol ili bolest, bilo šta, znači apsolutno nema taj osjećaj i cenu. Tako da se time svaki put podsjećam da će i taj težak trenutak da prođe. Da li ste kao student znali da ćete da se vratite u svoje rodno mesto da radite? Pa da, ja sam se negde na polovini studija upoznala sa svojim sadašnjim suprugom i negde je to bio logičan sled događaja, mada sam i od ranije, ja sam zaista rodoljub i od ranije sam znala da mi je negde plan da se vratim u Svilajnac i da tamo nastavim, ako naravno ima mesta za mene, svoj dalji rad i pomaganje ljudima. Tada kada ste kao student, verovatno drugovima, drugaricama rekli da ćete da se vratite u svoje mesto. Kakva je bila reakcija vaše najbliže okoline na tu vašu odluku da se vraćate u svoje rodno mesto? Pa da vam kažem, činjenica da kad ste mlad čovek i kada postoji toliko lepih priča o inostranstvu i o tim nekim obećanim zemljama, da to jeste negde prosto vest na koju svi ostanu onako, pa dobro, predomislit ćeš se, ima vremena još, polako, ne žuri, kad ti ponude velike plate, otići ćeš, nećeš ni da se osvrneš. Međutim, i suprug i ja, eto, smo igrom slučaja odlučili da zaista damo sve od sebe da probamo kod nas, u Svilajncu pre svega, a onda i u Srbiji, da damo sve prilike koje možemo da damo, pa baš ako ne bude nikakvog uspeha, tek onda da razmišljamo o putovanju preko. Mi smo se tokom njenog školovanja družili prvih 5,5 godina njenog školovanja. Ono što je meni bilo zanimljivo, pošto na Fakultetu medicinskih nauka postoji sistem tutorstva, nastavnik koji je određen za tutora dobija 6 studenata, malu grupu od 6 studenata. U Mileninoj grupi su bile sve devojke, što je meni bilo zanimljivo jer do tad nisam imala takva iskustva. Prednost toga kad ste tutor je što imate mogućnost da gledate tu decu kako odrastaju i bukvalno kako od tinejdžera postaju zreli mladi ljudi koji imaju tačno određeni plan u svom životu. Ono što je bilo zanimljivo kod Milene je što se to šta hoće videlo odmah od starta, od prve godine njenog studiranja. Tako da mislim da je to najznačajnija stvar za mladog čoveka, da zna šta hoće. Uvek je pominjala da će da se vrati u svoje rodno mesto i da je to
sastavni deo njenog plana, da dođe ovde da nauči sve šta treba da nauči i da se vrati u svoje rodno mesto i da tamo nastavi da radi i da doprinosi zajednici. Kogod dođe u Svilajnac uvek odlazi sa utiskom da je Svilajnac jedan mali, ali zaista čist i lepo uređen grad. Da, naš grad se može pohvaliti time da su svi javni objekti u njemu rekonstruisani, savremenog izgleda i da odgovaraju na potrebe svih današnjih zahteva građana. Pa rekonstruisane su gotovo svi javni objekti u gradu, počevši od onih manjih seoskih ambulanti, škola, domova kultura, pa sve do onih zaista bitnih u gradu, velikih javnih objekata poput Doma zdravlja ili osnovne škole Jovan Jovanović u čijem se dvorištu danas i nalazimo. A takođe su rađeni i novi objekti, sasvim novi, kao što je dečiji vrtić u selu Kušiljevo. Tako je. Pri tome, u svakom trenutku projektovanja vodilo se računa o svim pravilima, naročito onima koji se odnose na to da su objekti pristupačni osobama sa invaliditetom. To je nešto što je prepoznalo veliki broj državnih institucija i podržalo, a na što smo mi istovremeno kao jedan mladi i kreativni tim jako ponosni. I dodala bih i to da uporedo sa rađenjem i rekonstrukcijom objekata radilo se puno i na uređenju zelenih površina. Sređivane i rekonstruisane postojeće zelene površine, ali naravno i širili smo zelene površine, kako duž saobraćajnica, tako i unutar samog grada. Da, mi smo jedan mali, ali kreativni tim. Ja sam jako srećna što sam njegov deo, a uz to sam vrlo brzo nakon završetka studija dobila zaposlenje u struci. Imam tu privilegiju da kada šetam svojim rodnim gradom vidim realizovane projekte čiji sam deo, a koji ostaju za nama i povezuju nas sa svim budućim generacijama koji dolaze, jer je to ono što njima ostavljamo, arhitekturu ovog grada. Kako biti jedan mlad lekar u malom mestu? Kako si se snašla ovde? Kako to ide? Pa ovako, pre svega ja sam jako zadovoljna što imam priliku da radim u svom rodnom gradu i stvarno se svaki put iznova oduševim kad mogu nekom naročito koga poznajem da pomognem u bilo kom smislu kad je zdravlje u pitanju. Vrlo je prijatno, ne mogu da kažem. Mislim da su kolege vrlo ljubazne, žele da izađu u susret kad god mogu. Nikada nije problem što se tiče nekih konsultacija, priskakanja u pomoć. S te strane kad se mi mlađi negde ne snalazimo, ali hvala Bogu, obzirom da je baš takva situacija, mislim da sam se ja baš fino snašla i ostalo najbolje o tome mogu da svedoče moji pacijenti. Naravno, kada priđe mlada, ljubazna osoba sa osmehom, da to sigurno je lakše u startu pacijentu nego da... Da, obično se lakše opuste i nekako ostvarimo dobar kontakt, bolje se razumemo, šta je njima prosto tegoba i muka, a onda se i oni nekako lakše otvore da kažu šta ih sve muči, da ne dođe do zabune i da nešto ne preskočimo i ne propustimo. Kako je bila reakcija prijatelja, poznanika, rodbine ovde? Kada ste se vratili, kada su vidjeli vas u jednoj ulozi zvaničnoj doktora, kako reaguju kad dođu kod svi? Pa, onako, da kažem, većina je zaista oduševljena. Nekima još uvek onako neobično ne mogu da se priviknu, pošto me znaju iz u nekoj drugoj ulozi prosto me znaju, kao prijateljice, kao poznanice, pa im je naravno neobično, ali vrlo... Zaista sam podržana sa te strane, ne mogu da kažem stvarno nijednu ružnu reč, svi su oduševljeni, tako da i meni je mnogo lakše kad je takva situacija da radim i uživam stvarno u tome.
Vidite li sebe ovdje u budućnosti za 5, za 10 godina? Pa za 5 sigurno, verovatno i za 10. Naravno, nikad se ne zna šta život nosi, ali ja se nadam da ukoliko sve bude kako treba, da ostajemo ovdje i dalje. Doktorka Milena je u startu pokazala visoku komunikativnost, pre svega sa starijim kolegama, sa sestrama, a naravno i sa pacijentima, što je uticalo na to da ona ostavi jedan opšti utisak jako dobar, jako upečatljiv, jer se u startu trudila da upija svo znanje koje joj se pruža tokom rada, a naravno na jednu dobru osnovu koju je stekla tokom svojih studija. I ono što je karakteristično za nju, što je možda izdvaja od ostalih mladih kolega koji su primljeni isto kada i ona, ali je Milena vrlo žustra, hitra u reakcijama, ali ne brzopleta. A to može da se ostvari samo ako postoji jedna dobra osnova, jedno široko medicinsko znanje. Mi sve vreme pokušavamo da zadržimo sve naše mlade koji završe bilo koje fakultete, a posebno oni koji završe medicinski fakultet, da ostanu u svom mestu i da se naravno zaposle u našem domu zdravlja, što je tog trenutka ispala i dobra prilika i ja mislim da je to Milena baš na pravi način iskoristila, ali pre svega je njena volja da ostane u svom gradu. Zato sam i rekla da je jedna od njenih osobina ta što je vrlo hitra u reakcijama, jer su ovo u poslednje ove 2 godine što nam se dešava nepoznanice mnoge bile i za nas starije lekare, a kamoli za mlade, i trebalo je snaći se u takvim situacijama na adekvatan način da se pacijentu pomogne terapijski trenutno i donese odluka, što je vrlo bitno, a što nemaju svi na početku svoje karijere, da se u pravom momentu donese odluka kada pacijent treba da se transportuje na sledeći nivo, jer mu od toga zavisi njegovo zdravstveno stanje, a nekad je i život u pitanju. Naša kompanija od početka, kao i danas, ima veliku potrebu za visoko obrazovanom radnom snagom. Kad kažem visoko obrazovan, visoko stručan, ne mislim samo na inženjere, već na tehničare, na operatere, na kompletan kadar koji je potreban jednoj firmi za funkcionisanje. Uslove koje pružamo su daleko viši nego, recimo, ono što može da se dobije u nekoj našoj standardnoj firmi. Rad u multinacionalnoj kompaniji, rad sa kolegama iz inostranstva, mogućnost napredovanja, mogućnost usavršavanja. Znate da imamo visoko sofisticiranu opremu i ovde u Srbiji i u našim sestrinskim firmama u Nemačkoj, tako da svim našim radnicima nudimo opciju usavršavanja ili obuke u Srbiji ili obuke u inostranstvu. Cilj nam je da i u buduće zapošljavamo ljude prvenstveno iz Svilajnca i neke šire okoline i zajedno sa opštinom i radimo na tome, i prosto rečeno i ciljevi, odnosno projekti koje smo pokrenuli dualnog obrazovanja sa srednjom školom i nekih budućih planova dualnog obrazovanja sa fakultetima idu u tom smeru. The next step, and this is for us also essential, is that we go in this 6th grade of the education. So that means that we have also engineers here. People from Svilajnac
educated in Svilajnac, later all work in Svilajnac. Svilajnčani vole da se bave sportom, imaju naviku bavljanja sportom, kako rekreativno, tako i organizovano kroz veliki broj kluba koji postoje na teritoriji naše opštine. Mi kao prosvetni radnici, odnosno profesori fizičkog i zdravstvenog vaspitanja i svi oni koji rade u klubovima, tu smo da postičemo pogotovo one najmlađe, da im stvaramo i razvijamo te neke zdrave navike i zdrave oblike bavljenja sportom i životom kao jedan od najvažnijih preduslova za kasniji zdrav i kvalitetan život. U Svilajncu imamo više klubova kao što se karate klub, odbojkaški, košarkaški, rukometaški, šah, pikado, hokej na travu. Ukoliko žele mladi pa i ostala doba građani da se bave sportom, imamo odlične terene kao što su pitch teren, košarkaški teren, imamo isto tako odličan bazen koji je rekonstruiran i sportska sala. Tako da izvolite da dođete da se bavite sportom. Ja bih se nadovezao na koleginicu. Ovo su vrlo važni preduslovi uopšte za bavljanje sportom, tako da mi u Svilajncu bukvalno imamo čitave porodice koje se bave sportom, ali moram istaći da svi ovi uslovi, kad pričamo o spoljašnjim unutrašnjim terenima, znači o nekoj infrastrukturi, i moram da dodam da imamo odlične smeštajne kapacitete u poljoprivredno-veterinarskoj školi sa domom učenika, u stvari omogućavaju da se organizuju manifestacije različitih sportskih karaktera, tako da je Svilajnac unazad godinama već poznat po organizaciji basket festivala. Od 2018. smo domaćini organizatori polumaratona. Rukometni kamp Rastimo je godinama, da kažem, gost ili čak možda reći domaćin u Svilajncu. Imamo odbojkaške kampove i međunarodni kamp ritmičke gimnastike. Takođe, bezbroj takmičenja se organizuje u našim sportskim halama, gde imamo recimo u jednom danu i više od 800 učesnika, gde moram istaći polumaraton i recimo državno prvenstvo u ritmičkoj gimnastici u C grupnim vežbama, gde smo na jednom ili na drugom takmičenju imali preko 800 učesnika u jednom danu. Tako da kažem, to je nešto što opet stvara jednu lepu sliku o Svilajncu i o bavljenju sportom u našem gradu. Kada je Milena donela odluku da se vrati u Svilajnac, kako se to vama činilo kao ideja u tom momentu? Pa Milena na neki način nije ni otišla iz Svilajnca, jer Milena sve vreme svog školovanja, kako u srednjoj školi i kasnije na fakultetu, ona je svaki vikend provodila kući. Kad god bi se namestila neka situacija da Milena iz nekog razloga ili gubi neke vežbe, nema ih, ili neko predavanje se odloži za neki drugi dan, znači pogotovo od kako je sa Aleksandrom, znači tih nekoliko sati Milena je morala dođe kući. Tako da je to bilo presudno da Milena zapravo upiše u Kragujevcu i to je bilo, znači, baš onako sa puno ljubavi, da vam kažem. Studiranje sa puno ljubavi. Ona je imala jedan mali stančić gde je gazdarica bila u Beogradu, tako da je njoj bilo to na raspolaganju sve vreme da bude i sama i da mogla je, znači kao i sva druga deca, da i dovodi društvo i tamo ovamo, međutim ona se stvarno pridržavala našeg dogovora da ono zašto je otišla, da to nešto odradi pa da posle svoje vreme kvalitetno potroši na provode.
Deca mnogih roditelja nisu imala te namere, mnogi su otišli i u Beograd, mnogi su otišli u inostranstvo. Kako gledate kao, eto, za Aleksandra i roditelji neka bude pitanje, kako gledate uopšte na tu fenomenologiju i kao lekar i kao stanovnik ovog mesta da mladi odlaze nekud gdje misle da je bolje? Pa mladi, uvek im treba pružiti mogućnost izbora i da ta odluka bude njihova. Mi kao roditelji podržavamo. Naravno da mi kao roditelji jako želimo u sebi da oni budu blizu i da su tu negde i da ih viđamo češće i da možemo za čas do njih i oni do nas. Ali opet, ako oni tako žele i odluče, mislim da treba da ih podržimo. Mi imamo sreću što su naša deca odlučila da ostanu ovde i što se sve skockalo tako da oboje imaju posao. Oni imaju rešeno stambeno pitanje, hvala Bogu. Mladi su pametni, ambiciozni, dobri su u svom poslu i jako smo ponosni na njih, jer kad neko dođe i kaže tvoj sin je super i tvoja snajka svaka čast što imaš snajku, super je dete, lečilo me u covidu, puno nam je srce jer smo stvarno ponosni i mislim da su oni vrlo uspešni mladi ljudi. I hvala Bogu što su oni ostali ovde jer je super za nas kao roditelje, ali mislim da i oni ovom gradu mogu dosta da pruže, a i grad je njima dosta obezbedio jer imaju maltene sve uslove i sutradan za podizanje dece. Svilajnac je lep grad, nije što je naš, ali jeste. Tako da se nekako sve skockalo, oni su tu gde jesu i blago nama. Izvinite, ali ja mislim da sam ja bila presudna u ostanku ovde. Kad je deci bilo ponuđeno da odu u Švedsku recimo da rade, a imali su mogućnosti za Švajcarsku, ja sam mojoj ćerki rekla ovako: slušaj, možete da idete gde god hoćete, ali da znate, računajte da sam ja sa vama. Gde vi, tu i ja. Ja mislim da se to mnogo dopalo mom zetu, i on opet odlučio da ostane ovdje. Šta kaže, bolje tu. Koliko vama znači ostanak dece i ovako kao roditelji, kao ocu, sigurno da je puno srce, jer ovo, kažem, što ovdje možemo da vidimo, njihovi osmesi i pogledi i sve što kaže za jednu zdravu, normalnu vezu dvoje mladih ljudi, je što vidi se. Pa mi smo to od uvek i žele. Naš zadatak je bio da ih školamo, vaspitavamo, pomognemo koliko možemo, obezbedimo stambene uslove. Mi smo to u toku svog života uradili i oni su tu su gde su, znači blizu nas, 20 kilometara, rade, srećni su kao što vidite, a i mi sa njima. Kako je živeti pre svega u malom mestu? Ko će prvi? Pa mogu da kažem da je vrlo prijatno, zato što ono što ja favorizujem, što svuda mogu da dođem pešaka, da stignem pešaka, nije mi potreban prevoz. I zato što je prosto nekako sve ti je tu, sve je jeste na dohvat ruke. Aleksandre, vi isto ste nakon školovanja došli ovde. Koliko za vas znači to što ste baš ovde u ovom mestu, a niste otišli negde i sama ta vaša zajednička odluka da se nastavite ovde? Pa vrlo je bitno zato što su svi, da kažem, naši, svi su tu. Roditelji su blizu, i moji i njeni. Uvek možemo da odemo do Tropunja, da se odmorimo, da kažem, da pobegnemo iz grada. Posao nam je blizu i meni i njoj. Bukvalno sve pešaka možemo da obavimo. Tako da smo poprilično zadovoljni našom odlukom da ostanemo ovde. Šta biste rekli nekim vašim prijateljima, poznanicima, recimo iz Beograda, iz inostranstva, za tu vašu odluku, kada vam kažu kako si mogao da ostaneš ili kako si mogao da ostaneš? Pa uglavnom, oni, rekao bih da nisu osetili to. Naprimjer, kao što nama smeta kad odemo u Beograd jer je prevelika gužva i sva buka i mi nismo naviknuti, tako i oni verovatno ne očekuju da kada dođu ovde na taj, da kažem, sporiji tempo, ali u stvari mnogo je lakše, nema buke, ne zavisimo od prevoza. I sad mnogo su bliski i odnosi i sa porodicom i sa prijateljima, kao što sam već rekao, svi su naši tu i zbog toga nam odgovara. Prosto kad jednom osjetiš ovaj mir, života u malom mestu, uvek mu se vraćaš, nema prosto premišljenja. A vi, Aleksandre, da li ste u mladosti vi tokom školovanja imali dilemu otići ili ostati ovdje?
Pa... Bilo je sigurno neke dileme. Pa bilo je dok sam studirao, ali kad sam upoznao Milenu, onda stvorili smo zajednički plan i onda sad realizujemo taj plan da budemo zajedno ovde. Zadovoljan sam svojom odlukom. Vidite sebe ovde i za 5 i za 10 godina, Bogu hvala. Da, sad već, prilagodio sam se i uviđam te stvari koje nisam viđao kad sam bio mlađi. O prednostima života u, Svilajncu. Sigurno da postoji nešto što bi možda trebalo potpuniti u Svilajncu, pa da život za mlade ljude, porodične ljude, za ljude zapravo koji hoće da nastave taj porodični život ovde, treba možda još nešto uraditi. Pa dobro, svakako možda da se malo više optimizuje rad nekih službi koje trenutno zahtevaju odlazak u veći grad. Konkretno, kad se na Svilajnac mislim na odlazak u Jagodinu ili opštine na koje smo prosto mi upućeni, ali sve drugo je za sad meni sasvim dobro. Odluku da se vratim u Svilajnac smatram veoma ispravnom, zato što sam, pored toga što radim u svojoj struci kao lekar, mislim u domu zdravlja, dobila priliku da se ostvarim i na nekim drugim poljima, u smislu toga da radim i kao sportski lekar sa fudbalskim klubom Radnički, zatim u službi grada kao mrtvozornik našeg grada. Mislim da sam u ovim godinama zaista veliku priliku dobila da se ostvarim na tom poslovnom polju, a smatram da naš grad nudi mnoge mogućnosti za ostvarenje na porodičnom planu. Tako da u nekom budućem vremenu nadam se da ću kada moj suprug i ja proširimo porodicu, uspeti da na svoju decu prenesem ljubav prema Svilajncu, prema malom mestu, malom gradu i prosto prema svemu onome što ja volim ovde.